Kada govorimo o združenoj setvi, teoretski, dakle to je sistem gajenja 2 ili više useva na istom polju, koji ne moraju da budu sejane i košene istovremeno, ali je važno da deo svoje vegetacije prođu zajedno na istoj parceli, kako bi delovale pozitivno jedna na drugu i kako bismo dobili što kvalitetniji i bolji prinos. Mi se trenutno nalazimo u šuljmu na potesu zvanom Mutalj, na parceli od 15 hektara koja je pod ogledom interkropinga i sa upravo je u toku skidanje pšenice. Imamo nekoliko sorti pšenice u kombinaciji sa stočnim graškom. Kolega Ignjat Jurišić, koji je inače agronom, to je partner na našem projektu i on je veoma aktivan u radnom paketu 1 koji se odnosi na studije slučaja, a to je u stvari lanac vrednosti u združenoj setvi, odnosno interkropingu. Do sada je u Srbiji princip združene setve, odnosno združivanja useva, primenjivan u proizvodnji biomase, odnosno krme, za ishranu stoke. Međutim, združena setva ima mnogo veći potencijal. Jedan od tih jeste proizvodnja, to jest združena setva za proizvodnju zrna. Ovde na jednom makro ogledu, dakle u realnim uslovima, testiramo združenu setvu pšenice i graška za proizvodnju zrna. Tako da imamo nekoliko sorti pšenice koje testiramo u združenoj setvi sa jednom sortom graška koja se pokazala kao najproduktivnija i najkvalitetnija s aspekta proizvodnje zrna. Ono što je još specifično za ovaj ogled jeste da se odvija u uslovima organske proizvodnje, dakle bez primene ikakvih hemijskih sredstava, tako da je u stvari u potpunosti iskorišćen potencijal združene setve i onoga što priroda daje. U okviru projekta ja imam benefite semena i naravno saveta i kontrole i profesori su tu, možda su češće na njivi nego ja, dolaze, kontrolišu stalno, analiziraju zemljište. Mi imamo dobru površinu, adekvatne mašine, oni imaju dobro seme i dobar program i eto, saradnja je, ja mislim, na obostrano zadovoljstvo. Rekli bi simbioza. Saradnja sa gospodinom Ignjatom je zaista izvanredna. Dakle, on je jedan čovek koji je potpuno predan, odgovoran, posvećen, vrlo stručan, tako da i neko ko je željan i uvek je spreman za neke nove ideje, za neke nove tehnologije proizvodnje, tako da nema bojazan od toga da uvodi neke inovacije u svoju proizvodnju i na taj način da se usavršava. Kolega Ignjat Jurišić se bavi organskom proizvodnjom i za razliku od drugih partnera na projektu, a ima ih u ovom radnom paketu 13, on je sam, uglavnom su u pitanju kooperacije, ali Ignjat, zahvaljujući svom entuzijazmu i posvećenosti poslu, jako dobro odoleva svim izazovima, naravno zajedno sa nama. Sama ideja ili pomisao ili akcija u smislu bavljenja organskom proizvodnjom je u suštini borba ne toliko za očuvanjem prirode, naravno i to je jedan, nego da pokušam da svojoj porodici, svojim prijateljima i našim kupcima probam da obezbedim zdravstveno bezbednu hranu.
Ono što je potrebno pokazati farmerima jeste dakle, da su ovakvi nekako noviji pristupi proizvodnji primenljivi zaista u praksi. Kada se to radi na malim parcelama u nekim eksperimentalnim poljima, dakle to može da neku pogrešnu nekad sliku, ali kada ovako demonstriramo nešto zaista na velikim parcelama, onda možemo da uvidimo u potpunosti dakle, da je to izvodljivo sa onom mehanizacijom koju proizvođači imaju, dakle da nije potrebno neka posebna ulaganja sprovesti, već sa onim što imamo. Pošto ne smemo da koristimo nikakve preparate hemijske, uglavnom smo orijentisani na sad sve učestaliju upotrebu mikrobioloških preparata. Koristimo uglavnom preparate na bazi Bacillosa subtilisa koji rešavaju nekoliko stvari, od fuzarioza do čak rđe. Ti preparati koje smemo da upotrebljavamo i koji su registrovani u organskoj proizvodnji završavajte. Jako je bitno da se naglasi da kolega Jurišić, pored parcela na kojima izvodimo makre oglede, jako je bitno reći da pored toga ima svu neophodnu opremu, uključujući i silos i mlin, kako bi dobili krajnji proizvod koji je rezultat združene setve. Taj krajnji proizvod je u ovom slučaju testenina koja će se dobiti od pšenice dobijene iz ovakvog sistema. Tako da na taj način imamo jedan celokupan proces, dakle od njive do trpeze, i na taj način dobiju jedan proizvod sa dodatnom vrednošću. Treba biti upor i treba imati na umu da mi smo prinuđeni da koristimo određene stvari koje nisu toliko zdravstveno bezbedne, ali da probamo bar s naše tačke ili s naše gledišta da uradimo ili da damo sve od sebe da mi proizvedemo tečke gleda. Ono što možemo da vidimo na ovim parcelama i na ovom ogledu jeste da je organska proizvodnja u potpunosti opravdala i združena setva koje smo primenili u ovom sistemu su opravdale svoj potencijal i dakle su potpunosti zahvalne da se primenjuju u budućnosti. Kažu treba biti strpljiv, vremenom od trave postaje mleko.